cilj i zadatak nas odraslih je da ulažemo u decu. Mentalna škola Malac Genijalac to upravo čini na najbolji mogući način, razvijajući njihove mentalne kapacitete. Razgovaramo sa Vladimirom Novickim, osnivačem škole Malac Genijalac. Pa evo, danas ste u Aranđelovcu, najavljivali smo već mesec dana ovu prezentaciju. Kako ste pre svega zadovoljni, koliko su se Aranđelovčani odazvali i koliko su zainteresovani? Pa evo, ja na početku da se zahvalim, da kažem da mi je drago da smo u Aranđelovcu, u centru Šumadije. Možda je, ajde da kažem, prikladnije da kažemo da se radi u jednoj interaktivnoj radionici. Izbegavam da kažem reč prezentacije, već je malo postalo pežorativno. Kao što vidite, nalazimo se u jednoj opuštenoj, možda i malo netipičnoj atmosferi, a to je u igraonici Fortuna. Danas ćemo imati priliku da se upoznamo sa abakusom i da se upoznamo sa principima mentalne aritmetike. Za one koji ne znaju ili su verovatno mnogi već i čuli, naravno, mentalna aritmetika, program mentalne aritmetike je program razvoja mentalnih kapaciteta dece, pre svega uzrasta od 4. do 12. godine. Mi to radimo na jedan interaktivan način, razigran, da kažem onako, vrlo prihvatljiv od strane dece i radi se uz pomoć drevne računaljke koja se zove abakus. Evo, već godinama ste prisutni, koliko i kakve zapravo rezultate beležite kod one dece zapravo koje su prošla vaše obuke, beleži se porast koeficijenta inteligencije? Pa dobro, to je sad onako da kažem možda najzanimljiviji, je li tako, za podatak za široku javnost, ali ono što ja volim da istaknem, pored tog jednog pojačanja memorije, koncentracije, pažnje, vizualizacije, fokusa, možda najbitnije stvar je da deca uče kako se uči. Znači, oni doživljavaju jedno samopouzdanje, jednu sigurnost, i oni nisu samo dobri matematičari, oni će biti dobri uopšte u većini predmeta, zapravo u celom svom školovanju. Te veštine i sposobnosti koje stiču kroz ovu školu, njih prati i kasnije u periodu života. U tom smislu su benefiti višestruki i možda najmanje važan ili najviše važan, naravno, i povećanje inteligencije. Upravo to, osim tog astronomski brzog računanja koje je svima nama zanimljivo, deca stiču veštine koje im ostaju za ceo život. Pre svega, svim roditeljima je bitno da deca nauče kako da uče. Tako je, tako je. Većina roditelja, eto, da krenemo i od nas samih, sve manje vremena ima za svoju decu i rado prepuštamo na ovaj ili onaj način da se drugi bave našom decom. To je jedan mač sa dve oštrice, u tom smislu, naravno, to je jedna nasušna potreba. S druge strane, tu i tu treba biti, jel tako, obazriv. Naše iskustvo je sjajno, evo, kao što ste rekli, već par godina škola funkcioniše na preko 50 lokacija u Srbiji. Imamo priliku, evo, napokon da budemo i u Aranđelovcu. I rekao bih da smo pre nekoliko dana u Beogradu, u subotu konkretno, imali jednu veliku manifestaciju znanja, sposobnosti i veština naše dečice. To je Međunarodna olimpijada u mentalnoj aritmetici, gde smo imali priliku da na licu mesta manifestujemo te, da kažem, malce genijalce. Bilo je sjajno, imali smo goste iz nekoliko zemalja iz regiona i to je jedan od manira gde se, razvijajući taj takmičarski duh, možemo prosto da vidimo kako ti klinici postaju, kažem, samouvereni, postaju jednostavno bolja verzija sebe. To je sloga naše škole za decu koje menjaju svet, neka svako dete bude bolja verzija sebe. Razgovaramo i sa roditeljima, evo, propratili ste prezentaciju i predstavljanje školice, kako vama se ovo izgleda? Jako je dobro, to sam se već raspitala, u Beogradu sam i moja drugarica ju upisala, zainteresovana sam za moje dete, malo je finansijski jača cena, ali tu smo. Prosto deci ostavljamo neke trajne vrednosti nakon ove škole. Tako da sam baš dosta dobro iskustvo čula iz Beograda, ima jedna škola na Vračaru gde rade, ja sam zainteresovana lično za njega. Mislim da je jako dobro sad, da li će biti taj odziv ovde, to već. A šta kažeš ti? Ja obožavam Genijalac Malac. A jesi prošao abakus? Jesam. I šta kaže instruktor? Da me nazva genijalcem, ali malo. Svako dete može da postane genijalac samo ako vredno radi, jel da? Da. Tebi se škola, sve ovo što si video, dopada, evo nosiš i njihov beč. Da. Ovo da. I planiraš od jesenas da kreneš. Koji si inače razred? Treći. Kako se... Zovem se Georg, idem u osnovu školu Svetoli Kranković, kod učiteljice Ivane Dragosavac. Dobro, i pretpostavljam da si odličan džak.
Tačno. I Veljko je upravo računao na bakusu, kako izgleda? Lepo. I šta kažu, jesi bio dobar? Da. Reci mi koliko imaš godina? 6,5. Gdje si krenuo u školu ili te krećeš na jesen? Krećem. A i možda jel voliš matematiku da. Ili voliš verovatno i da se takmičiš i da se igraš? Da. Pa hoćeš i ubediti mamu da upišeš ovu školicu? Da. Bitno je da si ti na bakusu dobar, a ako kreneš, kreneš, jel da? Da. Mama šta kaže, da li vam se dopala ova prezentacija? Pa vrlo je zanimljivo i deca su baš interesantno im je da barataju sa ovim malim kuglicama. Da, ono što je najznačajnije vežba im se to i koncentracije i samopouzdanje. Yes, da, baš izgleda zanimljivo. I takmičarski duh, prosto i to je značaj. Da, pa on je i baš takmičarski raspoložen, tako da bi mu ovo baš prijalo. Ne moramo uvek da treniramo sport, možemo malo i mozak. Pa da.